Oi, Olibobice, tebi ovdje lepo, a? Bolje vidiš kad si na torbi, pa da. Zašto bi nešto gledao iz žablje perspektive kad možeš iz pseće, na primjer? Tu smo pored, odnosno preko puta zgrada, gde obično boravimo najviše. Nisam ga šetala zato što je toplo. Neki brema u hladovini i bob isto kulira. Broj automobile naravno. Sibobe? Šta ima novo u tebi? Zanimljivo, a? Tebi. Dobro, kreće se. Šta je bilo? Ima li nešto novo bobe tu? Gde gledaš? Da gledamo i mi. Prijatno je. Verovatno 30-ak stepeni. Ostala družina je kod druge zgrade. Pa. Šta je Bob spazio? Ćao, Bobe. Ovo je nešto mutno, čini mi se. Aha. Evo sad mi. Penje se kod mene, eto, sigurnije je na nozi. Verovatno je video nešto što ga zanima ili mu odgovara što sam ja na... Ma jo, a gde mu odgovara? Ovo? Gde ćeš tamo? Tamo nemaš zaštitu. Šta ima tamo, Bobe, ajde? Šta je bilo mi? Idem kod kuće. Miki! Jao! Miki! Ne znam koga treba da gledam. Kaži društvo, čao. Čao, čao, društvo.